Koristim priliku da vas pozdravim u ime rukovodstva grada Pirota, a i s druge strane ja sam i predsednik gradskog odbora Socijalističke partije Srbije, partije koja je nastala spajanjem Saveza komunista Srbije i SSRN-a, što pokazuje da smo naslednici titoizma i komunističkih ideja. U programu Socijalističke partije Srbije piše da negujemo i poštujemo tradicije narodnooslobodilačke borbe naših naroda. Mi to i radimo, mi smo uvek prisutni na polaganje venaca kod vas, ali, kao što reče malo pre Božić, i dan danas neki pokušavaju da svrstavaju isti koš i partizane i one domaće izdajnike. Svesni ste da je pre ne par dana u Skupštini Srbije amandmanima Socijalističke partije Srbije sprečena jedna maltene krađa i prekrajanje istorije, gde su hteli da izjednače pokret Draže Mihajlovića i pokret komunista. Mi smo to sprečili i to će uvek da radimo, jer narod koji nema prošlost neće imati ni budućnost. Zato vas sve pozdravljam i želim dobro zdravlje i da se sledeće godine ponovo vidimo na ovom mestu u što većem broju, da poštujemo ono što su naši preci radili, a oni to zaslužuju. Hvala vam lepo.